Što se tiče zdravstva, sedma tačka dopune dnevnog reda bi bila zašto nije bilo grejanje u seoskim ambulantama. Ove godine grejanja tamo nema, da vidimo o čemu se tu radi. Osma tačka bi bila da li je direktorka namestila specijalizaciju za ćerku. Tamo je neki stručni savet, već kako se zove, doneo odluku da nam treba prvo oralni hirurg u Kuršumliji. Kad to u ministarstvu nije prošlo, oni su promenili, pa onda ide deči stomatolog. I da li je tačno da se ove bodovne liste promenile dan ili dva pre nego što je raspisan konkurs, tako da bi onu doktorku koja se vratila ostavili bez mogućnosti. To je da se sad više boduje ne veća ocena na fakultetu nego ko je pre završio fakultet. Da neko ko je poništavao ispite da bi dobio visok prosek, sad ima lošiji uslov od onog koje je ranije završio ali s nižim ocenama i tako dalje. Da se različito boduje radni staž, dužina radnog staža nego ranije i tako dalje i tako dalje. Deveta tačka, predlog za devetu dopunu dnevnog reda bi bio Savez za zdravstvo lažirao izveštaj za 2018. godinu. Gospodine predsedavajući, na prošloj skupštini ste nam podneli vi da usvojimo zahtev, to je izveštaj od Saveta za zdravstvo za 2018. godinu, u kome stoji da nije bilo primetbi na rad u Domu zdravlja. Međutim, tamo je bilo primetbi, tamo je bilo pisanih primetbi, tamo su ljudi kažnjavani, tamo se, mislimo, zbog toga je vodi sudski proces. Pa bi bilo dobro da vidimo kome je lažirao Skupštini opštine Kuršumlija izveštaj o Domu zdravlja Kuršumlija. Pod 10. Inovacije u zdravstvu. Direktorka Doma zdravlja Kuršumlija, Uranija Petrović, leči na daljinu. Ona je uspela da bez uzimanja godišnjeg odmora slobodnih dana, najverovatnije u trošku sindikata, ode na more i da se mora danima leči stotine pacijenata u Kuršumli. Ovo je možda jedno od rešenja za kompletno zdravstvo Srbije. Treba proveriti da li je možda i dežurala na hitno, jer možda i da se desi da i to bilo, pošto obično ako je bio neki državni praznik i to može da bude. I mislim da zbog ovakvog neizmjernog doprinosa medicini trebate da je pozovete i da uručite neko odlikovanje, nagradu ili šta već. 11. dopuna dnevnog reda bi bilo fondacija Ana i Vlade Divac koji daje prije dokumentaciju od organa opštine vezano za tu fondaciju. Ja evo godinu i po dana sam dobio za 1.800.000, od onih 6.400.000 fali još nešto. Ne znam gde vam je ta dokumentacija i kad ćete da se setite, to da stavite. Pod 12, u čijoj fioci su zapisnici sa saveta mesnih zajednica koji su dostavljeni opštini. Pod 13, ogromne zloupotrebe opštinskih stanova i lokala u Lukovskoj banji.